Dosta intimno. Vanja, dobro nam došao. Bolje vas našao. Šta ti je rekao sada? Nikad me ne poljubiš. Ja te ljubim u lice i to je ono što ti je preko mene poslala moja supruga. Jesam ja nju pozdravio. Jeste. Ti ne možeš da veriš. To se nešto dešava. Kada bi ja rekao neku reč protiv njega, ona bi me tukla, znaš. Majke mi, ne znam što je. Sad mi je rekla, znaš da mu ima modnu reviju, nemoj slučajno zaboraviš da ne zaboravim, da bude pozvan na svoje strane. E, dobro, sve ćemo to da organizujemo. Sad ne može da laže. Ne može više da se laže. Gledaj sad, ajde da pričamo, ti kao neko koji je u medijima tolike godine i kao neko ko stalno razgovara. Sad sam već manje u medijima, ali pratim medijima. Ali pratiš. Je li ti bilo strah u subotu uveče? Ali ozbiljno te pitam, kada je ono počelo da se dešava, sve ono što smo pričali, pa čak i oni od Tarabića, znaš, ko je čitao to, pa i oni tamo, ne znam da li baš za taj deo, rekli, e, treći svetski, ako počne, počet će baš tamo negdje. Znaš šta, a treći svetski je očigledno počeo pre više godina, ali ovaj svetski se vodi kao regionalni ratovi koji se mogu računati jednog dana, sigurno, neko pametnić to će vidjeti, da je to, sad ne mogu ja da kažem, znači uvek pričamo oko neki ljudi u senci ko to planira i kako, ali očigledno su ratovi na toliko mesta, to je neki, počeo je znači taj neki rat u kome su neki delovi izuzeti, su suviše jaki kao što je Evropa, Amerika i ratuje se tamo gde nema dovoljno otvora. E sad mene strašno brine što smo mi povezani i novim ratovima na jednoj, na drugoj i na trećoj strani sa nekima kojima su u tom ratu. Pokušavamo i s jednima i s drugima da održimo neke prijateljske i druge odnose. Što je ratu dosta teško. To je najgore kako te gledaju ovi treći. Da. Znači, ono je čuveno u svetu, ako nisi sa mnom, ti si protiv mene. Da. I onda se to lomi. Sve što nam se događa sada, to je zato što se nismo opredelili. A teško se opredeliti. Ja, ne do Bog, da sam, ja verujem kome god od nas, kad bi se dali tu priliku da kažem, hoćemo ovako ili onako, mi bih zase rekao bih uvijek da nađete nekoga ko bolje razmišlja od mene o tome. I samo da te pitam, kao nekog kom ja verujem i koji i znam iz kolegijalnih razloga da si uvijek nekako išao srcem, negde razbijajući forme od toga šta bi Vanja trebalo da radi, na koji način bi trebalo da radi, uvijek si se vodio time gde ti je lepo i gde imaš šta da kažeš. Je li danas uputnije biti srećni, u smislu odabrati stranu gde će ti biti bolje i spasiti sebe ili biti nekako iskreni prema svom stavu i stalno na nožu. Može to da se odmeri ovdje? Ali pazi, ti kad se vratiš istoriju unazad, danas istoričari kažu da je strašna greška bio onaj 27. marta. Pazi, u tom trenutku... Gledano iz ove pozicije, da ti kažem. Pazi, kad prođe vreme i onda ti kad analiziraš koliko je žrtva, pa onda ista je priča i sa prvim svetskim ratom. Sad smo mnogi protiv onoga zašto je vojska otišla za Albaniju. Bili su tada i protiv Pašića i protiv ostalih. Tako da je teško iz ugla, ako se vratiš u istoriju, onda razmišljaš na jedan način. Ako razmišljaš, imaš porodicu, imaš decu, imaš prijatelje. Čak i iz konteksta Vuka Brankovića se potrebe pitanje je li on sačuvao na Srbiju. I brojne Srba u to vreme. To ti ono, znaš, lako je mudrovati posrh. Posle bitke su svi generali pametni. Ali treba u ovom trenutku. Zato ja kažem, ne do Bog, kad bih morao, ja nešto da odlučujem. Još je teže kad si tu. Jeste. Ne znaš čovjek šta da misli. Nisam neki mnogo hrabar čovjek, vratno bih pobego. Rekao bi nekome drugome, radite umjesto mene. Ali i ovo kad pričaš o hrabrosti, ja znam, često mi kažu mnogi kako ste vi nekad u dugi bili hrabri, pa se radite, a ja kažem, to nije, pošto ja sebe zaista ne smatram hrabrim čovekom, ali i ta hrabrost je pitanje morala. Dakle, upravo ovo čemu smo sada pričali. Ili će da će se baviš time kako treba, ili ako nećeš, onda se skloni daj nekome ko hoće. To ti isto sa politikom. Prema tome, ako... Ali znaš kako ti, politika ti daje moć. E, to se sad gleda, u ovom poslu nemaš osjećaj moći, nemaš napreći. Daj ti moć i daj ti pare. Daj ti moć. E, sad, znaš, jednog dana kad dođe pa razmišljaš da li mi je to trebalo, ali kasno Marko na Kosovo, kad sve spomenulo. I sad ovo hoću da te pitam, iz konteksta savremenih dešavanja, jel misliš da je uvek bio impuls kao odluka ili je nekada bilo neka zdravorazumska odluka u prilog tome šta je dobro, a šta je loše za nas u kontekstu, eto, svega toga što sad gledamo neki sa ponosom, a neki kažu mogli smo i drugačije da dođemo. Često je bio impuls. Mi smo takav impulsivan narod, znaš. Onda mi volimo da se hvalimo kako iz inata i od sporta pa nadalje radimo, znaš. Kao kontra. Opet kad sabereš koliko te to košta, taj inat, impuls,
Opet kažem, to ti je ona posle neka naknadna pamet, ali nema koristi mnogo od naknadne pameti ukoliko je ne iskoristiš da ti se ne dogodi sledeći put. E sad treba neko, taj ko vodi, znaš, da shvati da li treba iskoristiti na pametan način ono što se ranije događa. Misliš da još imamo vremena? Pa, ja mislim da. Da. Uvek ima vremena, znaš, pa da kaže, nikad nije kasno, naravno. Ne. Uvek je, najgore je ono, kaže, propustili smo. Pa gledaj šta možda uradiš u tom trenutku. Da ne bude, propustili smo sve šanse. Da. A ovo se izgleda kao što bi rekli, ja ovo sad pričam opštene stvari. Ali to je zaista na takav način možda pričaš jedino. Ja najgore bi mi bilo, kad bi mi ti sad rekao, šta bi ti radio sutra oko Srebrenice, šta bi radio sutra... I to bi sigurno bilo gledanje, ali ja mislim da taj odgovor ne postoji. Možda samo dobijanje klikabilnosti ili dobijanje nekih poena od gledalaca, ali istinsko i suštinsko rešenje i istina prava u kontekstu toga šta je najbolje, mislim da niko od nas u ovom trenutku ne može. Pa ne, ali vidi ovaj... Možemo pričati o tom delu? Može, evo, odmah, prebacuj se. Evo, pošto ja sad, malo sam se vidio sa Momčilo Perišića, on je načelnik generalštaba. Pričaš o čemu? Da. O Srebrenici. O Srebrenici, ajde. Evo, njegova odbrana je ostalo, pošto je njegovom odbranom je dokazano da vojska Srbije, to je Srbija, nema ništa sa Srebrenicom. Jer on je bio načelnik generalštaba. On je za sve to oslobođen. Prema tome, treba sa tim ići, dakle, taj jedan sud koji je Savjet bezbednosti formirao i ostalo, dakle, to je nedosmisleno na njegovom primjeru rekao. Druga stvar, postoji nešto što je, sad, ne bih želio da budem pogrešno shvaćen. Samo ti priči neće. Ja sam imao sa Križanom večer, igrao sam dva puta u Srebrenici, Križane večer. Jedan nam se dogodio, ja sad ne znam da li to tačno, mislim da to je Petrov dan uoči onoga kad izlaze Bošnjaci, tada su mi zvali muslimani, ali... ona greška velika gdje je proglašena, jedna religija je proglašena nacijom. I tada donose još one kovčege sa ljudima koji su pronađeni leševi između toga. Pošto sam bio tada, naš su skrenuli, nisu nam dali da uđemo u grad, nego smo išli putem, ako sećate, kuda su predsjednika Vučića proveli kada je ono bilo. Mi smo bili jedina beogradska registracija, ispred nas, iza nas, bili smo ja i Karlo Astrahan, koji je bio jedan, dakle, organizator odlaske tamo u biblioteku. Sve oko nas su, dakle, ljudi, bošnjaci koji su došli iz inostranstva da prisustuju tome. Mi smo bili malo preplašeni. Bilo je ono, izvolite kafu, bilo je baš onako prijateljski. Pričam dvije druge stvari. Kad se završila ova knjižna večer, bilo je, dakle, noć i mi se vraćamo i prolazimo kroz prvo selo naslonjeno, dakle, totalno je bošnjacima na selu. Pazi, 300 bajkera tamo. To oni su napravili, to je Evropa kao bajkere. Muzika, roštilje. Dakle, ti imaš nešto što je iskorišćeno sad. Ja neću da kažem, mi ne možemo na taj način drugačije, ono što su oni doživjeli. Iskorišćeno i za propagandu i za skrivanje prave istine onome što je bilo u Srebrenici. Prava istina da je bio zločin. Da neki ljudi moraju da odgovaraju. I znaju se koji su ljudi, to se govori, ko je bio na komandnoj odgovornosti tada u Srebrenici, ako je skinuta ovaj ljaga i dakle napad na komandnu odgovornost iz vojske Srbije, onda se zna ko je tamo rukovodio. I to treba i Srbija da kaže direktno i otvoreno. Mislim, i kad se to bude rečeno, onda će biti skinuto. Ovako ispada da naša vlada i svi mi ovdje branimo praktično, braneći sebe, mi na neki način polu priznajemo. To je strašno što sam rekao, tako ispada, znaš. Ne. Nismo uradili i reci ko je uradio kriz, zato i kraj priče. Kvalifikovao si kao zločin, to sad hoću da... Da, zločin je to težak, to je stvarno strašan zločin. I ono o čemu se raspravlja, je li genocid ili zločin i da li je to tebi... Pa ne, pazi, to može da bude genocid pojedinaca, a nije genocid jednog naroda. A i Nemci nisu proglašeni kao genocidni narod, nego ljudi koji su vodili, znaš, u Nürnbergu proces i znaš, pa zamisliš koliko je nestalo tada, pa zamislite prvi svjetski rat, šta nam je učinjeno pre u Mačvi. Šta je bilo? To Mačva se nije videla od lelujanja ovih obešenih ljudi. Nažalost, i tu je sadna priča druga, svi moraju da odu da odgledaju knjigu Milutinu. Da vide tu strašnu priču kad se vraćaju naši Solunci i dolaze i nalaze desetkovane uništene porodice i kad majka ovoga junaka kaže, sine, bilo je teško, najteže nam je bilo s ovim švabama što govore naš jezik. E, to je ta strašna priča o tome na kakvom tlu mi živimo. Slušajte te malo pre, priču spomenuo si Jugoslovenstvo i sve ono ostalo. To je strašno šta su nam radili kroz vekove. Na što su nas
naučili, naterali da budemo jedni protiv drugih. Ovo je strašna rečenica. Nemci koji govori naš jezik. Tako. Danas se dogodilo. Znate da nam jašam šta je bilo i ko je. Ajde ovo samo da nekako završimo. Kanališamo. Kanališamo i zbog gledalaca. Često se kod nas u medijima i negde donekle i s pravom govori o tome, a šta je sa drugim zločinima koji su izvršeni nad srpskim narodom kroz istoriju i kada je drugi svjetski rat u pitanju i kada je u tom građanskom ratu u Bosni, kvalifikujući to kako bi svi oni, ne u ime svojih naroda, nego u svoje ime koji su pogrešili, moralo bi da budu odgovorni. A jeste, vidiš, čuo sam Dodikovu rečenicu, u mnogo čemu se ja ne slažem s njim ili slažem. On s njim stvarno je na vatrometri teškom. Ali je rekao nešto strašno. Vidite koliko je pobijeno Srba u Sarajevu u tom vremenu. Da. A sa druge strane, svi oni koji su živeli u Sarajevu znaju šta su prošli kroz te 4 godine. Koliko 100.000 više je bilo? Nema ni 10.000 sada Srba u Sarajevu. Šta je to? Je li ideja da svi sa svoje strane treba da raščistimo sa onima koji su radili loše? Ništa novo nisam rekao. Jeste, ali pazi, Boško, ali veličina je da bi se to sve raščistilo, to mora da krene od nekog da prizna šta je tvoj zločin. Ja znam kad smo mi u Dugi dok sam radio, mi smo pisali onome, ja kažem, ja neću sutra živeti sa zločincem iz Hrvatske ili Bosne. Živeću sa onima ko se okrvio ovdašnje. Ona ko se okrvio, on će stalno biti, uvijek ima potrebu za tim kad dođete. Dakle, treba se obračunati sa svojima, ali ovo je strašno što nas zaista rade na globalno. Ali što kaže i nameštamo se. Da. Ali samo sa druge strane ti pitam, ali očekuješ, da li bi bilo očekivano? I to je ono što nas, i stvarno je loše od mene što to kažem, jer svako je tu da leči sebe. Jel misliš da bi neko na nekoj drugoj televiziji, pa i nacionalnoj, na nekim drugim mestima koji su potpuno drugačije profilisani, mogao ovako da govori, na primjer, i ovako rekao o Oluji, a da nije pripadnik srpskog naroda, tamo na tom prostoru, ili da govori, na primjer, o nekom mestu u Bosni gde je hiljade Srba postradalo, a da nije pripadnik srpskog naroda. Samo je to pitanje. Kada će na svim mestima, a mi stalno jesmo, mi tu nekako pogrešno idemo kroz taj salam. A mi smo najmnogo ljudniji. Ali ovde se jako puno priča o tome. Ali dajmo primjer, mi smo najmnogo ljudniji. Dajmo primjer. Veruj mi, pa nemački narod doživio katarzu posle onoga. Jel tako? Od svega što se dogodilo. Ne, ne, ali pazi sa nekim priznanjima. Dobro, ali uopšte. Ali vidi ovo, ja sam bio u Stuttgartu nedavno, imao sam knjižno veče. Ispred svih velikih zgrada gde su živjeli Jevreji, imaš pločicu metalnu, kaže, piše na pločicu metalni, dole piše, vidjeli, znaš što, piše, ovo su živjeli ti tu, odvedeni su tog i tog datuma, otišli su u logor. I otišli su u logor. Pazi, to je velika stvar, znaš. Ali, znaš kako... Ali to je bila državna politika. Ali, jes državna politika. Ali, pazi, s druge strane, evo, uzmemo Beograd, u kom ne znam koliko je došlo ljude koji nisu svojom voljom došli u Beograd. Ja ne mogu na ovakav način... Slobodno reći, došli su iz Hrvatske, došli su iz Bosne. Proterani su. Jasno. Proterani su. Znači, ako već kažemo za sebe, onda treba da kažemo i za druge. Pa ne, ali ja, pazi, ali to je teško. Ja znam da će mnogi njih koji me gledaju sada, reći da što ovaj čovjek priča. Ili će biti ljuti na mene? Pa neće da budu. Mislim, mogu da budu ljuti, ali neko treba... Da ti kažem, ali ja njih apsolutno razumijem. Ja sećam kad dođe, počne neko priča... A što si loše rekao? Pa nisam, ali hoću ti kažem nešto drugo. Za krvavi počne priča i sad čovjek neko koji je izgubio tamo i morao je proterena dođe. Kažem, nisi doživio, nemoj da pričaš. Čuti bolje. Ja znam kako mnogi kažem, pa oni su uneli i ne menjaju jezik. Pa kažem, čoveče, bre, ja kad odem svesno negde, otišao sam tamo svesno, ja se prilagodavam tamo. Ja svako od njih pitan, sanjaš li Sarajevo ili sanjaš Beograd? Sanja Sarajevo. Naravno. Onaj ko nije došao svojom voljom i ko je proteran, nema... I zato veliki je procenat tih ljudi ovdje koji na drugačiji način razmišljaju od mene ili od tebe, ali mislim kad počnemo sve mislimo isto, ne znam... Valjda će nam biti bolje. Ne, ne, evo pričam. Sad verovatno ljudi piju kafu i slušaju nas. Ja pretpostavljam da imaju utisak dobre namere. Jer to pre svega mora da se desi. Dobra namera da bude sa svih strana. I apsurdno je što kad se krene u te procese, kad krene da se kopa, onda se nužno kopa po ranama i onda je svakome teško i tu se ljudi opet skreću. Da, lako je onome ko nije doživio rane, ko je bio ovde. Znači, mi kaže, lako je tebe, ti si bio tu. Pa dobro, ja sam bio tamo, bio sam u Vukovaru i bio sam nekim mjestima koja novira, pa sam video šta sam video. Znači, to je strašno. Ali ne isto kao kad si tamo, pa si to ovaj... Pa slišao sam opravo Jugoslovenstvo, pa te slušam ovaj... Ako ikove, ja sam toliko vezan, ali ne za one koje neće živi sam, nego za prostor. Ja hoću da odem, da se osjećam kao gospodin i kad odem u Split i u Zagreb, ne moramo da živimo zajedno.
Hoću da se osjećam kao kad odem u Pariz da me niko ne gleda ispod oka. Ali ja, Vanja, ne bih se da... Imam utisak da nekako ja i kad odem i u Split i u Zagreb i u Istru, i u Sarajevu kad sam bio, ne znam, verovatno zato što ili sticajem okolnosti, ja sam stvarno samo sretao dobri ljude. I ljude nekako kojima je drago što... Pa znaš zašto? Mislim, nije uvek i ne mogu stvarno ljudi koji... Ali vidi. Verovatno nisam sreo i sve. Prvi put, 97. godine, nešto smo bili na Jahorini, 97. mislim, ja i Suzan smo vodili neki program tamo i ona nije bila dugo Hanku Paldum, one su prijateljice i zove da se nađemo ovaj. I njih dve plaču, ljube se, znaš kako ti je uz prijateljicu. I izađem, prošetam ovom... A ti? Sad slušaj, baš šaršio, ja sam tada vodio ove emisije jedine koje su išle na satelit. I svi bošnjački pevači su prvo dolazili u Europink, znaš gde se radi. Prilazi jedan gospodin i kaže, gospodine Buliću, kaže, svaka vam čast za sve što radite, jako ste iz Beograda. Pa dobro. Pa ja kažem, pa nemojte tako. Pa ja sam ja teo da malo rasporedim s njim. Pa kaže, vidite, kaže, ovu ulicu u kojoj smo sada. Tu je bilo, kaže, Štriki i Veš je visio stalno. Ja kažem, zašto? Da ne bi. E, pa kažem, tamo su bili, to je Trebević, tamo su bili. I ti u tom trenutku shvatiš da ja i ona ne možemo da razgovaramo. Ja nisam doživio ono što je on doživio. Zato sam se ja ogradio kada sam rekao, sretao sam samo ljudi koji su... Naravno, ali to razumem što si ti rekao. Kad postanemo svi ono, kad svi pokažemo onu dobru crtu koju imamo u sebi. Dakle, ona pre svega podrazumeva razumevanje. E, onda će nam biti svim ovaj... I ajde ovo da te pitan, kada pričamo o ideologijama, kada pričamo o politikama, izgleda da politika ide na poen ili na glas više kod nas. Ja uopšte ne ulazim u to i ne pričam. Ali znaš šta, ti to joj misliš, pa i ovo je politika što mi sad pričamo. Ne, ne, dobro, ne, ne, apsolutno. Zato što pričam. Ali ne pamfletska i ne direktna. Ne, ovo je jedan pametniji deo politike. Ne moraju da nas titluju, jer znaju sve što mislimo, to i kažemo. Čemu sada cela ideja i priča o prenošenju kostija Josipa Broza u ovom trenutku? Ti ono u trenutku direktno, mislim da je to sad pokuša da privučeš i deo, onaj najzadrtiji deo desnice. I da održiš podelu društva na četnike i partizane. E, to je ono. Ali nam to treba sad? Ma strašno, sad ti kaže partizani, to je kao partizani Zvezda. Pazi sad ovo, pazi moju muku, to ti isto vezano za ovo. Moj sin je drugi trener u Zvezdi. Danas igraju partizani Zvezda, ja sam partizanovac. A moram da gledam. Ti tako hoćeš, ti si naopak čovek. Ja sam naopak čovek. Ako voliš sport... A ne da ti kažem, ovo je nevjerojatno. Moj otac je bio na Golom otoku, ti si resao malo. Pazi, on se vratio s Golog otoka. Ali to ti je ona generacija koja je otišla sa idealima s kojima je ušla u život. Pazi, ti možeš da kažeš... Meni je danas žao svake reči koje sam šali to malo grublje reči ili govorio kao ne razumeo se, žao mi je, ti ne možeš promeniš nekoga i on je dosledan onome. Ja mislim da on u trenutku kad je ovaj da se ga rasporio negde pred kraj života da bi za njega izašao bi Tito pa bi izašao i za Tita Sloba i za Sloba Moma Bulatović. To su njegova ta matrica ova ideološka. Prema tome te ljude ne možeš da menjaš. I on sigurno celog života, ja sećam, izašao 56. zatvor, umro Moša Pijade. I on, mislim da je 57. možda umro ili odmah tu negde, on se je ubio od plaća, bre, bio tamo 4,5 godine, bre. Ja sam bio, pošto znam kako izgleda, imao sam 9 godina kad sam bio posljedno. I ne vrede, to su ti ljudi koji su tako razmišljali. I ne možeš, ne samo zbog njih, i zbog nekih drugih, na kraju krajeva je 35 godina Tito Ladovac, je li tako? A ne možeš to tek tako da se skloni. I ne... To mi je potpuno nerazumno. Kao što mi je bio Šešelj nerazumno, one 91. kad je nosio na Golgov kolac, da. Da, i kad misliš, ako sad ovaj čovjek koji je bio, gospodin Četmir, koji je bio kod Jovane, kaže, pričam o popularnoj istoriji. Kod nas je popularna istorija još uvek se vuče od nastanka Jugoslavije, pa kroz sve ovo što nismo razrešili. Sve je jako, onako, hot topics. Jako popularno ispadeti. Da, da. Pa da, pošto ja profesija... Samo što nije samo kod nas, to bih dodala. Moj sin trenutno uči da je, ne moj sin sve te generacije, da je Gavrilo Princip bio terorista. A tako kod? Da, tako ti piše u udžbenicima. Ja čekam matursko veče. Aha, da im se obratiš. Pa naravno da se obratim, kao što sam se obraćala da je NATO odbrambeni savjet i tome slično. U udžbenicima koje su uče u Nemačkoj, Gavrilo Princip je terorista. Pa jeste kao ono u odnosu na njihov narod. Pa znam, hoću ti kažem, sve je vrlo... A i kod nas, koliko nama inspiraju mozak, inspiraju i nekim drugim generacijama, nekim drugim prostorima. A kako bi oni ubio si mu prestonaslednika, njegovu suprugu? Šta da si ti u to na radu, šta bih rekla? Ja bih rekla šta vi radite kada se okupiraju. I to sam i rekla. Naravno. Pa ti si u stvari prvo borac. Ja sam pokušao da razmišljam iz ugla ovoga Nemca. Sve okej, samo sam bitila šta biste vi radili. Ali treba da znaš da naše udžbenike najviše dobijamo iz Nemačke.
Apsolutno, zato i kažem. To je, znaš, je li tako? To je, nažalost, ovo je. I šta je sad starije, kokoška ili jaje? Eto, ne znam. Možemo igra šta je starije, kako se to rešava? A ne, pa da, pa je. A ne, pa to je najgore za našu decu, kada menjaju udžbenike svake dve godine. Pa možda zamisliš šta je u njihovim glavama. A ne znamo ni mi šta da im kažemo služati. Pa ne znam, ja samo znam da ovaj, ako se ovo desi, kako će završiti Kosovo, nažalost, to je ostvarenje ono brzih pruga. Nikad brže nismo dolazili iz granice na granicu. Zahvaljujući koliko smo smanjili. I peške, ali ne treba nam voz za brze pruge. Oni koji kažu da se to ne završava, da je to zato što nema potpisa, da je to sve trenutno stanje stvari koje će se kroz buduće godine popraviti. Ajde, ti si ovako pametna. Ako si... Ima granice, ali tako? Imaju svoje legitimacije, imaju pasu, imaju svoju policiju. Sve što smo nabrojali, ukinuti su naše banke, šta je to? Država. Ha, samo. To je nažalost, pazi, ali sve se, naravno, mi gledamo iz ugla ovog današnjeg trenutka. Ali, naravno, za 30, 40, 50 godina to možda neće biti tako. Nego sigurno, zato je jako bitno da se to ne potpiše. Ako potpišeš, onda si ti za sva vremena priznao da je to... Dobro, znači to ima logike za tebe. Pa kako, ima strašne logike. Da se ne potpiše. Da se ne potpiše, naravno, ali bilo bi više logike, nije trebao sve da se prizna i to mislim da je logika, ali... Ne znam da li si vidio, ja gledam i govor tela i to mi je jako, bilo mi je duhovito kako je Vanja pokazao, evo, ti si ovako pametna i pokazuje palce, da se potpišeš palce. Ne znam šta ti misliš, šta je on mislio o tebi, ali to je pokazano. Ja da ti kažem nešto više znam, to se gluplje osjećam. Vanja, hoćeš da se okreneš ovako prema našem prozoru. Često ljudi koji su sa strane ne žive u Srbiji, a koji imaju nekako srpstvo... Ovo je Isorne gore. Isorne gore, Vladimir Dajković, da, gospodin, je sa nama i desilo se u Crnoj Gori da je Agencija za korupciju. Da upad u Agenciju za borbu protiv korupcije. I da se neke... U Crnoj Gori korupcije, što je to? Direktor kre nešto. Što je to drugačije nego kod nas, da? Samo ti kažem. To sam te da pitan. Zašto je radio? U tome se vidio smo isti narod, znaš, po korupciji. A da se nek nam kaže ovo. Gospodine Dajkoviću, šta se dešava tamo kod vas i kako stoje stvari? Dobro jutro vama, Boško, vašoj koleginici, dragom Vanji, ali i svim gledalcima koji prate vaš program jutros. Pa dešavaju se zaista neke krupne stvari, neke istorijske stvari. Kao što vidite, svi ovi veliki braniči tekovina Mila Đukanovića polako jedan za drugim odlaze u spuž, odlaze u zatvor, a danas je uhapšena i osoba koja je na čelu tijela koje se bori protiv korupcije. Znate zbog čega je uhapšena? Zbog korupcije. Samo u Crnu Goru to može. To je nevjerovatno. Dakle, svi oni koji su voljeli Crnu Goru do poslednjeg eura polako idu prema spužu i ja mislim da je to velika stvar za demokratiju u Crnoj Gori. Daleko bilo da se ja radujem tome, ali bili smo željni pravde koja konačno posle toliko decenija kuca i na naša vrata. Da, kada je ovo što je pokucalo na vaša vrata u pitanju, ide li to onim tokom koji ste želeli i koji ste poželeli? Ima tu i nekih ostavki, ima i tu nekih nepristajanja, ima tu nekih sada konverzacija, čak i u parlamentu tamo, koje nekako ne bi se očekivalo s početka razvoja događaja kada je Milos išao sa scene. Hoćeš reći, nažalost, neslaganja. Pa znate kako? Neslaganja među onima koji su pobedili. Da, da. Mi smo ovo priželjkivali godinama, decenijama unazad. Sad ja mogu da kažem decenijama, pošto ja imam preko 30 godina. Međutim, mislim da je ovo sve trebalo da se desi mnogo ranije. Pa eto da se desilo čak i 2020. godine kad smo došli na vlast, kad je smijenjen bivši režim, bilo bi dobro. Međutim, kako kažu, poklonu se u zube ne gleda ili pravdi se u zube ne gleda. I mislim da je bolje i da se desi sad nego da se ne desi uopšte. Prosto je nevjerovatno da ljudi koji su radili obične poslove, kad kažem obične poslove, govorimo o službeničkim poslovima koji su radili za platu od 800-900 eura, na svojim računima imaju milione eura, imaju vile po Monte Carlo, stanove, luksuzne automobile. To nije realno. To i kod vas ima. Kažem, mislim... Jel to Srbiji pričaš ili... Pesmo isti narod. Pričam o Crnoj Gori. A, dobro. Ne miješam se unutrašnje stvari druge države. Ne, naravno, tako i treba. Jel mogu nešto, oboma kratko nešto da ispričam. Čedo Čupić je nedavno bio profesor na, kaže da mnogi zakoni ne poznaju izraz u Evropi korupcija. To je nemoguće. A u Danskoj se računa da je to psihička bolest. Dakle, odmah te pozovu, ako ti neko ponudi tako, on ti odmah zove ludaru da te vode. Bolje zatvor. Ima svog prijatelja, da. Ima svog prijatelja koji to dožive u Danskoj. Odbrani su ga advokati tako što su govorili da je to mentalitet takav kod nas. To sasvim normalno i na taj način je uspio na sudu da ne ode u ludnicu. A zato ti... Da.
Ja ako se ne varam, taj profesor Čedomir Čupić je predavao ili i dalje predaje na privatnom fakultetu Mila Đukanovića, pa... Jel onda ne valja? Jel onda odmah ne valja? Jel onda odmah sumnjamo ili ipak moramo da zadržimo jednu dozu ispravnosti i objektivnosti? Nema veze gde ko radi ako se dobro bavi svojim poslom. Mislim da i to nekako... Naravno. Je li tako? Dobro. Rekao sam malo pre Vanji, kad uključimo neke od vas iz Crne Gore, pa iz Republike Srpske, koji gledate na kontekst ovih savremenih dešavanja, a vezanih za nas ovde, onoga što se dešava u Savetu Evrope, onoga što se dešava u Ujedinjenim nacijama, kako gledaš na ovaj savremeni trenutak? Eto, i sa strane, ako može tako da se kaže. Juče je bilo 45 godina od razornog zemljotresa u Crnoj Gori koji se desio 79. godine. I ja sam podsjetio da je Republika Srbije, odnosno građani Srbije, su 15 godina od svojih plata odvajali po 1%. To je nekih otprilike 2 eura danas u današnjoj protivvrijednosti. Taj iznos Jugoslavije, samo da ispravim, građani Jugoslavije. Samo da vam kažem, zemlje bivše Jugoslavije su pomagale godinu ili dvije. A Republika Srbije je nastavila da pomagale. Dobro. Znam da je cijela Jugoslavija odmah s početka odvajala, a Srbija nastavila, dakle, naravno. Okay. Ta pomoć je dostigla vrijednost od recimo današnjih milijardu eura. Kako zvanična Crna Gora danas uzvraća? Tako što podržava cjepkanje Srbije, tako što podržava ove neprijateljske rezolucije o Srebrenici i druge stvari koje su, evo, postale poznati i maloj djeci. Ja smatram da je to velika nepravda. Mi moramo da se prisjetimo koliko nam je Srbija valjala i kroz istoriju i ovim modernim vremenima, kad se sjetim korone od prije nekoliko godina, pa ko nam je jedini poslao one vakcine? Ko nam je jedini ponudio besplatne respiratore? Pa Srbija. I zbog toga smatram da mi moramo da se borimo protiv te propagande koja pokušava godinama unazad da nas odvoji od Srbije, da nas odvoji od srpskog naroda uopšte, i moramo da kažemo da smo mi jedan isti narod. I to ni jedna politika ne smije da promijeni. Jel mogu nešto da te pitam? Moram na ti sad kad pričamo ovako brzo i direktno, a negde sam stariji. Bez obzira na tvoju funkciju i moć koju imaš u političkom smislu. A kako to, pričali smo ovde i Vanja i mi zajedno, kako to i mi prema sebi da budemo objektivni, strogi? Da priznamo ono što kod nas nije. Da priznamo, budemo dostojanstveni i u tom smislu nekako kao i najveći ovde vodimo politiku neke hrabrosti da izađemo već iz ove popularne istorije koja traje 100 godina već. I više. Jako je teško. Jako je teško. Ja vidim kakvi su pritisci na Srbiju, na srpski narod uopšte. Pogledajte šta se radi sa Republikom Srpskom, pogledajte šta se radi i sa zvaničnom Republikom Srbijom. Jako je teško odbraniti se od toga, a ne izgubiti samog sebe, ne izgubiti onu nit i vezu sa istorijom, sa precima, sa našim običajima i kulturom. Ja sam zaista svim srcem u Srbiju, potpuno nevažno ko je na vlasti trenutno, ali smatram da Srbija treba danas da opstane i da sačuva onu malu iskru slobode Srbinove, kako kaže i Njegoš, i da bude ono što jeste. Samo ostaje pitanje kako. Da ne trči za zapadnim trendovima. Šta kažeš? Pa ne znam kako. Pa lako je to da ne trčimo za zapadnim trendovima kad nam je more tu, eto, tu na... Ovde. Mi ovde sa kopnom, bez obzira koliko je vama drag Beograd, to kad imaš more... Kako sam ono rekao... Ko nema para za more, neka ide u suto more. Ko nema para za more, on će ove godine na Adu. Ne znam samo da li će moći od ovih objekata koji su se izgradili toliko, a nisu popravili ove česme koje služe svima nama. Naravno. Mi na tome moramo da poradimo, a do mora, pa na voz, pa da stignemo od vas, nema problema. Vladislav, hvala puno. Moram samo da kažem nešto, da će sutra ekskluzivno u ovom studiju biti Dritan Abazović. Samo kod nas. Samo kod nas. Mi hoćemo da pričamo sa njim. Neću sad da te pitam, jer on nije tu. Ja mogu samo da vam kažem jednu kratku impresiju vezanu za Dritana Abazovića, koga mogu nazvati i prijateljem. Može. To je jedan dobar čovjek, jedan izuzetan momak. I srpski narod njemu mnogo duguje i mi moramo da mu skinemo kapu, što je u najteže vrijeme stao na stranu srpskog naroda, na stranu Srpske pravoslavne crkve. Zahvaljujući njemu je potpisan temeljni sporazum između vlade Crne Gore i Srpske pravoslavne crkve. Tako da mogu da kažem da je on uradio za naš narod u Crnoj Gori više nego pojedini Srbi koji su imali prilike, a nisu je iskoristili. Je li to primjer, a sada ne bi sada glorifikujem i da opet zapakujem, ali je li to primjer hrabrosti koji se očekuje od jednog političara? Sigurno da mu nije bilo lako u kontekstu onoga šta su mu poručivali oni koji su oko njega sa njegove strane.
u bilo kom smislu sa njegove strane. Mislim da smo mi isti naroci ovde. Njemu je bilo užasno teško. Ja se sjećam pritisaka koji je trpio od strane pojedinih krugova u Albaniji, dakle, koji su insistirali da on ni slučajno ne smije da pođe na ovu drugu stranu, uslovno rečeno, koje smo pripadali i mi, nego da mora da se drži Đukanovića i tih njihovih prijateljskih veza. Međutim, on je bio dovoljno hrabar i prkosan i rekao ne, mene su građani birali zbog promjena i ja ne želim da stajem na stranu Đukanovića. Na kraju krajeva, vlada Dritana Abazovića je pala zbog tog temeljnog sporazuma koji je potpisao sa Srpskom pravoslavnom crkvom i našim patrijarhom, tako da zbog toga kapa dolje Dritanu Abazoviću i samo naprijed, drago mi što će biti vaš gost. Vrlo si aktivan na društvenim mrežama. Komentari su uvijek prisutni na sve ono što je savremeno. Žao mi je samo što lajkovi, nisu i glasovi. Inače bi ja bio predsjednik svih srpskih zemalja. Ma dobro, budi ti predsjednik svih dobrih ljudi u Crnoj Gori kojih ima svih mnogo. Svih lajkera. I to će biti dovoljno. Mi vas pozdravljamo ovog trenutka odavde i želimo i Srbima, naravno, i svim drugim ljudima u Crnoj Gori nek ovo bude jedan dobar dan. Od nas za danas toliko, sa dobrom namerom i dobrim željama. Hvala. Hvala vama, veliki pozdrav. Prijatno. Ne mogu slušati ovog čoveka i razmišljam. Vidi, u Crnoj Gori hapse direktorku Agencije za borbu protiv korupcije. Pa je i tako nedavno u Rumuniji. Sećaš se kad su pohapsili silno? Šta nama fali? Kako smo mi tako nekako... Mi se to ne hapsimo, jel? Pa nešto, pa sigurno bi imalo. Imalo materijala. Pazi, ali moraš da priznaš da se hapšenje su bilo uvijek u promjenama vlasti. U trenutnoj vlasti se teško događa, jer svi koji su na tim mestima koje govoriš, njih je vlast postavila. Ali ovo je njihova vrlo klimava promjena. I sam se rekao, sad su tu prekombinovanje. Pa jeste klimava, ali vidiš, neko je tamo... U stvari je li zapravo? Je li po tebi klimava? Pa ja mislim da nije. Pa ne bi valjalo da su svi isto mišljenici. Slažem se. Najbolje je da nisu svi isto mišljenici. Naravno, najbolje. Ali najgore je ono kad je bilo 19, oni kao posle 5. oktobra. 19, a ovdje su bar dve struje, znaš. Tamo su imali 17-18 struje. Pa dobro, 2,5. Tamo su imali, recimo, kad je Tadić izgubio, kad je pala Demokratska, ja mislim da je 7 osnovalo, 7 ovih iz Demokratske stranke su osnovali svoje stranke. Da. Da. E, to je tamo kao... Nije to što su osnovali stranke, nego što nešto loše komuniciraju među sobama. Među sobama, da nema više ni dobar dan. Pa to, a polazište im je navodno bilo isto. Daj samo komentar sada na našeg sutrašnjeg gosta, Dritana Abazovića. Pa znaš kako, ja imam jedan moj bliski rođak, mi je dizao ga je stalno u nebesa govoreći, da ga mi, i kad smo ga mnogo hvali, da ga nismo dovoljno razumeli. Da neko ne shvati pogrešno, neko bi sa stekao, ako je sa strane, ovo je više bio prema jednom narodu, a manje prema svom. On je bio pošteni prema jednim i prema drugima. Ali ima takvih ljudi puno u okruženju? Koji tako misle ili koji se ponašaju kao on? Evo gledaj sad, nismo pričali o tome. Počeli izbori u Hrvatskoj. Da. I sad tamo ima, ali hoću ovo da te pitam, sad mogu tačno se setim kod njih dvojice. Pošto je jedan stalno dobar, jedan loš policajac. Oni komuniciraju gore nego naši političari. Ovo je ovog zove Ćuran. Ovo je ovog zove, ne znam kako se nazivaju, kad su ono napredili. A obojica se kandiduju i kvalifikuju kao predstavnici jednog naroda. I često, u nekim osvrtima, o nama onako prozbu. E sad, kod njih dvoje, Plenković ili Milanović, ko je rekao da Srbi otimaju Kosovo? Jedan je drugi, ti bilo na razne načine. Ne, ne, ali hoću ti kažem, naš osvrt na njih, kad taj i takav izgovori za nas Srbi otimaju Kosovo, mi ovdje koji, evo, viš šta čovjek rekao. Kad kaže nešto loše, kako čovjek kaže, evo vidi kako nas... Vi znate ko je bio ovaj indijanski poglavica, kako se jedan prezivao? Znam, sreli se juče na kapi. Milanović. Ne, Milanović. Ko, bre? Milanović je indijanski poglavica, jedan čovjek koji je bio predstavnik svih indijanaca. U Americi. Milanović je Zagreba. Imaš tamo, ja mislim da se vlada zvao prvo otac, pa posle... Ne znam tačno ime ove, možda nađeš na YouTube. Ti bi bio najbolji političar na svijetu, kako si zameo sad ovo pitanje. E, da ti kažem, hoću ti kažem, eto, to je ta vrsta vladanja. Poglavić, kako sve ponad. Milanović je Zagrebe otišao tamo, ovo je bio predstavnik svih, on je prvi uveo ove kockarnice u ove rezervate. Pa čak je taj Milanović bio na sudu sa ovim čuvenim robom, kako se zove, Švarcenegerom, kada je bio guverner. Ma strašna priča. To znači smo mi najsličniji, zapravo mi Hrvati. A šta može biti Zoran Milanović poreklom?
Ja se izvinjam. Šta može uopšte neko biti u Evropi kad su svi postali od Srba? Pa ne, ali pogledajte to neko, to Austro-Ugarska popise iz 850. neke godine za Dalmaciju. 70% kaže Srbi pravoslavne, katoličke i one druge veroispovesti. Hrvata je... Australija danas? Je li to bilo Australija? To je bio, da, napad na pravoslavnog sveštenika u Sidnju. Ili juče. Vidio sam. Sada je vremenska zona. Objasni mi samo tu energiju i taj nalet. Pravoslavlje kao takvo, iako ti... Ne možda, šta ti treba? To je teško objasniti. Pravoslavlje kao takvo i cela ta sad energija koja ide ka... Ne, za meni to... Potegao nož na sveštenika, vidio si. Ba, vidio sam sve, strašno, bre, ali... Ne znam, verovatno to bilo i ranije, danas je otvorenije, piše o svemu. Ovo je u stvari što se dogodilo i taj što je navalio decu i one u onome centru. A kao bilo kao to potpuno izolovano zemlju koje takve stvari mu se dogode kao Australija i Zelanda. To se postoji za svega što se događa u svetu. Ja mislim, u ludim glavama kad ti krene, ima jedan divan aforizam, možda ne može se veže samo za to, ali... Aleksej Marijanović pre 35 godina kaže u ludoj kući najluđi je predsjedavajući. To se naravno ne odnosi na ludar. Zvuči ako moja kuća struje. Samo da te pitam, kad si u okruženju lude kuće, kvalifikovan kao najbolji. Dobro. Je li to pozitivno? I kako treba da se osjeća onaj koji je kvalifikovan kao najgori? Iz njihovog ugla je valjda pozitivno, znaš ove. Ko u tom kontekstu je ovdje kvalifikovan kao najgori, a u kvalifikaciji lude kuće uopšte ne mora da znači? Od nas troje, evo? Ne mora od nas troje. Negde koji može da povuče... Da ti kaže, bio mi širok spisak, to bi bilo pata karte za mnogi. Ali pazi, ja i ti se... Mi se smijemo sve vreme. Jel mogu jedan ovaj... Vrana Crnčić, koji je bio meni urednik u Dugi, imao jedan divan ovaj... Divan aforizam. U stvari njegova izreka. Kad se neko ljuti, kaže, ko ne zna za šalu, treba ga ozbiljno zajebavati. To je bilo, ja sam izvinjen izrazu, a to je bilo objavljeno u politici. Čega sam se ja setio koji dosetke, sigurno nije rekao taj pametan čovjek. Ali gledaj, hoćete pitam, u Hrvatskoj izbori, opet ću da se vratim na to, kandidatkinje, dve, jedna od tih će danas da nam se jave. Jesu oni baš toliko obesmislili sve to što im pričaju ovi, da su posegli za tim. Ava Karabatić je jedna od onih koja... Pa dobro je školovana u našim reality programu. I Alka Vujica. Alka Vujica je rijeka pravde. Pa i ona je svoj život u mnogo čemu bila isto. Da ti kažem, što se Alke tiče, nije sad ona ništa ni gora ni bolje od ovih političara današnjih. Imala bi ona tu što da kaže. Ali je pesnik. Ali je pesnik. Što možda nije loš. Gospodinica Ava... Pa, Ava je bila, ona je bila u parovima, ali tako biš? Prošle kroz... Da, u svakom slučaju žena koja je nekako poznata kroz reality. Ali to ti je jako bitno, to ti je američki sistem. Pa šta je Trump nego čovjek reality, ili tako? Eto i ovi su Zelenski. I uzeli su njihovo... Sve druge sisteme usvajamo. Ovi su uzeli njihovo... E si Zelenskog namjerno izostavio? Koga? Zelenskog. Pa dobro, on je još i gora ova priča. Nek pogledaju svi onaj divni klip sa klavirom. Da. Tantera Rira i sad... Videli smo svi. Pazi, to je glumac. Ja se tebi izvinjam, on je glumac. Bosko, šta mi možda mislim ovo? Mene da se ostavite na miru. Niste me pitali ništa zadnjih pola sata, sad izvolite završiti ovaj razgovor. Pa ne, ajde, evo reci nam, kako je Zelensko bilo u štikla? Ne pada mi na pamet da se pecam. Da li ima nešto novo kod vas? Kod mene? Da, da li se radi nešto novo? Ima neki ponuda. Neću ti kažem. Ajde, recite. Neću. Što si žena, recite. A ne mogu sad, neću još. I ajde za kraj, da se vratimo na početak. Jesi li bio u strahu subota uveče na nedelju ujutru? Jer i kad kažu samo, mi smo samo da bi pokazali da to više ne može tako, a ovi mi smo se odbranili, a ovi kažu u krajnjoj instanci, nažalost, moguće da potegnu jer i jedni i drugi to imaju, a onda će to dati privilegiju ovima da kažu, e, onda ćemo i mi ovde. Znaš šta mi je najgore? To mi je neverovatno. Recimo sad Izraelovo i Iran. Kao ono to je ispipavanje jednih i drugih. Ispipavaju Rusi i Amerikanci ispipavaju preko njih. To je jasno da će sljedeći korak će biti ako se kaže može. To. Ali vidi, ja...
sad to će izgledati onako kao malo, neko mi se izgledati bljak, ali je strašno kad se takve stvari događaju, imaš decu, čekaš da mi se rodi unuka nova, imam tek unuka jednog, novi 14, imaš decu. Ja, evo sad dok smo se vozili ovamo sa gospodinom koji me vozio, ljudi, razgovaramo, gde su nam prošli 35 godina poslednjih? U kakvim su uslovima rasla naša deca koji su imali 35 godina? I šta smo uradili za svet koji im ostavili? Da, šta ćemo mi njima ostaviti? Jednog dana će, verovatno, će nam prebacivati. To je sigurno. Pravo. Kao što mi prebacujemo svojim roditeljima. Šta su mogli, a nisu mogli. E sad, znaš kako strašilo je naš život. Pre 3 minuta smo se smerali. Da. U ovoj emisiji. Evo, sad smo se uzbiljili. To znači da, eto, smo, tako da, živimo, to znači da smo ove luđe živimo, kući i mi malo naludi. Tako, ne hoću ti kažem da te u ludoj kući naludi je predsjedavajući nastroje. Ali, hoću ti kažem, ceo nam je život tako prošlo, vidite, za jednih 35 godina. Pa šta da radiš? Poslednje što želim je da šaljem poruku, mali, nemoćni čovek koji ne može ništa. Ne, ne. Ali kad sagledaš realno, stvari, šta možeš? Ne, ne, stvari, možeš samo da ulepšaš dan. Sebi, svojoj neposrednoj okolini. Iako ne za šalu, treba ga ozbiljno... Apsolutno. I to se slaže, ne mogu više da se slaže. I sa druge strane, ja ću sad za kratko samo ću reći, za danas toliko. Taj film pogledaj i bit će ti lako. Za danas toliko. Pored svega i uprko svemu izlaziš sa filmu i kažeš, ma život je lep. Pa jeste. Mislim, mora da bude tako, jer ako nije tako, onda nema razloga da se trudimo, da se uopšte borimo za taj tako život. Mi smo ovde govorili o stvarima koje nisu lepe. Da, da. Koji nas dotiču, ali ima deo koji ne mogu da dotiču. Dotiče nas toliko što mogu da nam pokvare onaj deo koji nam je lep. E, zato trebamo otvoreno da govorimo o ovome što nije lepo. Da. E, juče nam je bio i... A ti si lepa. A to vidiš. E, vidiš. Pa malo li je? Malo li je, da. Na ovoj tuži. U ime tvoje žene, reci meni. Boško, ona mi uvek kare, pozdravim i Boška. Šalim se. Juče nam je bio izraelski ambasador ovde prvo, pa nam je onda bio iranski ambasador. Iz jednog i iz drugog ugla i gledajući ih ovako kao ljude sa kojima pričaš, ti vidiš čoveka koji nikada ne bi pretpostavio da može da se nekako pomiri sa idejom svih tih kobnih dešavanja tamo. I jedni i drugi uvereni da to što rade oni koje oni predstavljaju, to plasiraju kao jedinu istinu koju imaju. Ono za što se mi ovde trudimo i ovakvim malim našim životima, da istina bude i moja i tvoja i svačija, ali ona koja je vredna... I da mi daš pravo da kažem ono što mislim, što mi je najbitno. Izvoli. Pa ne, pa davo si mi se. Pa mi se našla tvoja tvoja što si rekao. Hoću da kažem, malo ti zavidim. Imao si porinatskog ambasadora, pa izraelskog, sutra imaš Dritana Abazovića. Danas te... Ja sam bio prazan hod. Nisi. A, pa pazi koga sada imaš, ej. Pa sve najbolje si okupio. Jesam ti rekao, on je kao Tina Dapčić, što sam već sve vidio, odakle, gde ga god staviš, on je iz tog dela Jugoslavije. Ne, ja sam kao margarinu, sve se meša. Ali dobro mešaš. Ja bih rekao da si maslac, to je kvalitetno, to je zdravije. Ja da, ti nemoj pričati s nikom, sve veštak danas. Sve veštak. Ti živiš u oblacima mala. Ja. Da, mala. Mali. Mali, mali. Kaže, kako ide ono, ne znam, koje neću da kažem, to bilo koji deo naše zemlje, kaže, poruči devojci dobri obrkove, tamo da se malo razlikujete. Pa u filmu Živka Nikolića uvek je bila jedna, kako je to zvao, brkača. A kakvim filmu Živka Nikolića, vidite, porašatajte malo Berlinom, ljudi, šta vam? Da. Strina, kako beš rečenica, strina. To je sada jako, jako to je... To je još od nene, 99 balon. To je borba protiv... seksualiziranja žene i onda se puštaju dlake ispod pauza, puštaju se dlake na nogama. Dosta više. E, to je sad svašno. Nemoj moliti. Da vam zgadim dan do kraja. Ti živiš u oblacima mali. Mali. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.